Zdravo ljudi, dobrodošli na novi video i na moj kanal ako ste prvi put na mom kanalu. Za danas imamo jednu jako važnu temu, tako da kao i uvek pripremite svoju kafu i svoju vodu. Evo je moja voda. Tako da možemo da počnemo. Napravila sam isti video na engleskom iz razloga što imam i dosta strane publike, tako da sam željela da podelim neka svoja viđenja i neko svoje razmišljanje i na engleskom, tako da pogledajte i taj video ako vam je ova tema zanimljiva. Nakon što smo se malo okrepili, hajde polako da počnemo. Pre svega želim da kažem, pre nego što ostavite komentar ili poželite da ostavite komentar, molim vas oslušajte video do kraja, pa onda. Ne želim da vidim hate komentare na ovom videu, ne želim da se prepucavamo koja je vera bolja, koja je vera bitnija, koja je ispravnija i tako dalje. Dakle, želim da imate puno poštovanje prema drugima i da se učimo jednom lepom ponašanju. Kao što jedna influencerka koju ja pratim kaže, ovo je moj prostor i ovdje će biti kako ja kažem, tako i ja vama kažem, ovo je moj prostor i želim lepe pozitivne komentare. Također imate pravo, naravno, da se ne slažete sa mnom, ali nemate pravo da vrijeđate nikoga. Tako da svi loši komentari će biti izbrisani i blokirani odmah napred da se izjasnim. Pa hajde da polako krenemo na temu. Došla sam na ovu ideju o ovom videu baš zbog toga što imam dosta online prijatelja koji su islamske veroispovesti ili su odrasli u državama u kojima je islam, ali se ne deklarišu kao muslimani. Kažu sebe da nisu, kažu da su ateisti ili prosto se nikako ne deklarišu, ali govore da jednostavno nisu muslimani. Tako da dosta toga u razgovoru sa njima sam videla, naučila. Također volim i da pratim neke influencerke koje su islamske veroispovesti zbog različitih stvari, različitih kontenta, tako dalje, i jako ih poštujem. Pa hajde polako da pređemo na stvar. Mislim da generalno koje god ste vere možete da naučite od drugih vera i od drugih također nacija mnogo. Mi možemo i treba da učimo jedni od drugih i da one dobre primere uvek pokazujemo. Pa tako sam ja pravoslavna hrišćanka. Odrasla sam u Srbiji i odrasla sam u ovakvom društvu gdje je većina pravoslavaca. Međutim, moje dve bliske prijateljice su hrišćanke, ali nisu pravoslavne veroispovesti. Tako da sam imala jednostavno kroz život dodir sa ljudima koji drugačije misle od mene. Također sam imala i jednu blisku prijateljicu koja se deklarisala kao ateista. Međutim, zbog naših moralnih drugačijih vrednosti jednostavno smo se udaljile. Hajde da krenemo na samu srž videa. Ono što možemo da naučimo jedni od drugih. Što to možemo da naučimo od muslimana? Pa pre svega, oni su jako posvećeni svoje veri. Rijetko ćete vidjeti nekoga koji islamske veroispovesti da menja svoju veru. I mislim da kada ih slušate koliko je jaka njihova vera, možete mnogo da vidite i možete mnogo da izvučete. Ja sam tako gledajući youtuberke i influencerke koje su islamske veroispovesti saznala mnogo toga o sebi i o svojoj veri. I o tome koliko ja duboko osjećam svoju veru. I razumem da ja nikada ne bih mogla promijeniti svoju veru, jer ja duboko verujem u nju. Pa tako i oni veruju u svoju veru i veruju u one neke svoje vrijednosti. Mislim da se generalno vrijednosti hrišćana i muslimana u
mnogo me poklapaju. Biti dobar čovjek, uvijek pomoći drugome, pričati uvijek sa poštovanjem. Na primjer, oni kada spominju nekoga koji je bio propovednik, uvijek kažu, kako to na engleskom kažu, peace be upon him, neka počiva u miru. Pa tako govore to i za Isusa Hrista. Oni smatraju da je Isus Hrist jedan od propovednika i zbog toga ga poštuju. Mislim da je to jedna jako lepa tradicija koju su oni među sobom usvojili i zaista kada nekome poželite da počiva u miru, zaista ima jako lepu namjeru. Naravno, mi drugačije shvatamo Isusa Hrista i mi verujemo da je on vaskrsao i ne verujemo da je umro. Tako da se sa tim nekim načinom ne možemo, verujemo da je preminuo pa oživeo, tako da sa tim nekim načinom tu malo ne podudaramo, ali mislim da je jako važno da se dotaknemo tog momenta kada oni to kažu i da vidimo koliko zapravo poštovanja oni nama upućuju kada govore to i nikada ne zaborave. Baš sam to primijetila kod stranih influencera, uvek kažu, uvek kada spomenu Isu Hrista, uvek to kažu. To je nešto predivno. Tako da ja sam tu vidjela zapravo koliko oni poštovanja imaju prema drugoj religiji i koliko zapravo ukazuju to poštovanje. Nećemo se dotaći nekih ružnih stvari, nećemo se dotaći nekih stvari koje možda zamjeramo jedni drugima, jer ovo nije ta tema, nije tema videa da zamjeramo jedni drugima. Već da vidimo koliko smo slični, da vidimo koliko zapravo možemo jedni drugi da poštujemo i da odrastamo u takvom okruženju. Također imam prijateljicu koja živi u Bosni, koja je pravoslavne veroispovesti, ali živi i među muslimanima. Meni je to zaista predivno da čujem iskustva drugih ljudi i način na koji ljudi jednostavno mogu da žive u miru. Također bih se dotakla i same Jugoslavije, koja je bila jedan od tako velikih simbola da svi zajedno možemo da živimo u miru, da svi zajedno možemo jedni druge da poštujemo. Naravno, vladao je komunizam, vera nije bila toliko u prvom planu, naravno, ali ljudi su poštovali jedni druge i poštovali su različitosti. I poštovali su, nikada nisi smeo da kažeš vidi ovaj je ovakav, ovaj je onakav, diskriminišeš na neki način. Dok to sada toliko postoji. Zatim sljedeća stvar koja se meni ne sviđa, a koja mi se sviđa kod muslimana, jeste ta što u našem društvu, ne samo sada, ne pričam konkretno u Srbiji, već o zemljama koje su hrišćanski nastrojene, ovdje uključujem i katolike i protestante, možemo vidjeti koliko ima ismevanja naše vere. Koliko je dozvoljeno ljudima da imaju tu slobodu, da osjećaju tu slobodu, da ismevaju. Da ismevaju veru, da ismevaju Isusa Hrista, da ismevaju Boga, da ismevaju monahe i monahinje koji žive u manastirima, da ismevaju ljude koji se deklarišu kao religiozni, kao konzervativni. Dozvolili smo ljudima da govore da je brak glupost, da je brak samo papir, a to nije tako, pogotovo ne u našoj veri. Dozvolili smo mnogo toga. Da li se sećate olimpijskih igara u Francuskoj? Ismijevanje tajne večere, ismijevanje Isusa Hrista. Zaista nešto nečuveno.
Ja to nisam vidjela kod muslimana. Ja nisam vidjela da oni jedni drugi ismijevaju. Da se oni međusobno ismijevaju zbog vere. Ja to nisam vidjela. I jako ih poštujem zbog toga. Također, rijetko ćete naći neku šalu da dolazi od njih upućena hrišćanima i hrišćanskim vrednostima. To skoro i da nema. Dolazi samo jedno poštovanje ili oni uzaludni tipovi ličnosti koji govore ja sam te i te vere, moja vera je moja vera i tako dalje. Svi ostali su ništa. Oni su posebna kategorija ljudi i u njima možemo da spomenemo jednu rečenicu. U jednoj rečenici ćemo spomenuti. Dakle, takvi tipovi ljudi koji govore moja vera je moja vera, ovo ono, mi smo najjači na svetu, a kritikuju onda druge vere i onda dođu i daju sebe za pravo, kritikuju. Meni se ne sviđa kod muslimana to i tako dalje, a taj čovjek nije otišao 3 puta u svom životu u crkvu, na liturgiju, nije postio nikada, nije obilazio možda manastire, nije posjetio Svetu Goru, pije alkohol, konzumira nešto drugo, tuče ženu, decu, misli da je to ispravan način i tako dalje, ali kada se spomenu muslimani i hrišćani, on je tu prvi u redu da kaže da je on veliki hrišćanin i da su muslimani ništa. Nažalost, mnogo takvih imamo na Balkanu. Mnogo, more takvih imamo na Balkanu, ali setite se jedne Jugoslavije koja je mogla da živi u miru sa 3 različite vere. I jedno jedinstvo kako sada postoji u Bosni, a nekada je postojala na čitavu skoro pa cijelog Balkana. To je zaista nešto predivno. Nažalost, ja bih mogla da kažem more, pored ovih stvari, dobrih stvari, more stvari koje ja lično zameram islamu i muslimanima. Ali to nije tema ovog videa. Tema je da se ujedinimo. Tema je da shvatimo da je Bog jedan i da svi mi verujući verujemo u Boga. I da svi mi verujemo u, kako postoji jedna riječ na engleskom, creator, kreator. Postoji stvoritelj. Postoji stvoritelj koji je stvorio sve nas i postoji stvoritelj koji nas je stvorio različite. Različite sa razlogom da bismo učili jedni od drugih, da bismo podržavali jedne druge. Zar nema lepše u tome da ja podržim svoju prijateljicu koja je katolkinja, da ide u crkvu, da se molim, da ide u svoju crkvu, da ide na svoju misu. Dakle, mi kažemo liturgiju, oni kažu misa, da ide na misu. Zar nema ništa lepše od toga da ja podržavam svoje prijatelje u njihovoj veri i da im kažem da je Bog tu i da Bog postoji i da ne treba da se mrzimo, da gledamo razlike, da gledamo bilo šta. Poenta je pomoći jedni drugima, poenta je biti tu jedni za druge. Poenta je pokazati svoju dobrotu koja dolazi iz srca i biti pravedan, dobar čovjek, pomoći uvek svakome u nevolji, naći se drugim ljudima, pa čak i kad su oni druge vere. Nema ništa lepšeg od toga da se nađete čoveku koji je druge vere. Toliko od mene za ovaj video i za neko moje mišljenje šta mi sve možemo da naučimo od muslimana. Ovdje dakle ne govorim samo o muslimanima na Balkanu, generalno govorim o muslimanima u svijetu i hvala vam što ste odgledali video, ostavite svoje mišljenje i očekujem vas u komentarima. Vidimo se u drugom videu.